istina. Mogu ti kažem sad iskrenu stvar, možeš biti kreten ili šta, ali mogu ti kažem iskrenu stvar? Naravno. Da ja mislim da tebe više boli što si ti mene izgubila, jer znaš kakav sam čovjek, nego zbog toga što sam tebi uradio, znaš? Nikad u životu nisam bio loš čovjek prema tebi, nikad u životu ovako sam te gledao i držao, ovako. A znaš samo kako sam se ja osjećao, vrlo često, da znaš? Kako sam se ja osjećala i zato sam predlagala... Nikad mi odgovoriš pitanje, zato sam pitanje. Dobro, i zato sam predlagala razvod. Da. Da nije malo sebično i jadno. Jeste, time što si me molio da ne... Zato što sam te voleo, da. Pa volela sam i ja tebe, Slobodan. Dobro, brate, ja sam... Treba da merimo koga više voleo. Ja sam bio posesivan, jebi ga, ja sam to želeo da izguram do kraja, da probam na bilo koji način. Mislio sam bar tim činom venčanja da će to da se desi. Mesec dana pre ulaska ovdje, mi smo pričali razvod. I za mjesec dana ti si došao ovdje i za 7 dana se ne pričali. Ali znači, vidiš da... Nismo bili u vezi, Kristina, možeš shvatiti jednu stvar. Shvatiš samo jednu stvar. Ovo bi se možda desilo i napolju kada da je naišla možda prava osoba.